Due cose. Srele se dve koze na uzanoj stazi. Iznad staze beše stena uspravna kao zid. Ispod njih duboka provalija. Zamisliše se koze, šta sad da rade? Nisu se mogle okrenuti da bi se vratile odakle su krenule. Zato jedna koza leže i opruži se po zemlji, a druga pažljivo pređe preko nje. Tako obe odoše žive i zdrave svojim putem.